Dobro veče, po ko zna koji put, hvala na pozivu, jako se radujem što ću još, ne znam koji je ovo put, evo pitao me vaš kolega koji je put da sam u Banja Luci, da ću večeras opet se pokloniti banjalučkoj publici koja je jedna od najboljih publika, mogu tako reći, u regionu, tako da eto, radujem se što ćemo pjevati neke stare, nove pjesme i, ajde kažem, uz ovo divno vedro nebo napraviti još jednu noć za pamćenje. Ja volim Banja Luku, kažem, imam puno prijatelja tu, rado se vraćam i uvijek to nekako vežem za neke lijepe trenutke, za lijepe koncerte i kao što rekao večeri koje se pamte.